da mi prekuš kako ćeš mi zapušavati. Neću da ti zapušavam tu te, duvaj ga, uvrede, ne želim da čujem od tebe. I čuli smo Teodoru Delić. Teodora, kratko, jasno, si rekla sve šta si imala. Gledalci su čuli, sada će čuti i Nenada Macanovića, Bebicu. Bebice, izvolite u salonu. Bebica odlazi u pub i vi, dragi gledalci, ćete ubrzo čuti koga... A vidi ovaj pacu Uroš kako me gleda. To želi da vidi odmah kako odlazi odavde. Sad ja. Dobroveče, pa ja ću nominovati Snežu Kušadasi zato što je pokazala da nije dobar čovek ovde prema detetu svoje sestre, čuli smo prema roditeljima, prema babi, dedi, prema ljudima s kojima je bila u vezi. Pokazala je da loš čovjek prema ukućanima ovde. Nemoguće je da nas 50, od 50 nas, koliko nas je bilo na početku, ne može da nađe ni jednu osobu s kojom može da se druži. Ja sam je ovde prozvao smeće, đubre, ne znam šta sam joj sve rekao, tako da mislim da je za svojih 40 i kusur godina, koliko mislim da ima, to je da mislim Dario rekao da je tako nešto, pokazala sve što ne bi trebalo da posjeduje jedna žena, što da radi jedna žena, tako da moja nominacija će biti za Snežu Smeće Kušadasi. Eto. Milena, jel ti krivo? Šta ćeš Ajmo za 100 ljudi, nemojte mnogo da se šetate. Čuli smo i Bebicu, vreme je da Mensur kaže šta ima i šta misli, koga ne želi više ovde da vidi. Mensure, izvoli. Tako je. Da, Mensure, ne možeš sebe da navedeš, to ti je jasno. Dobro, su te posjetili. Ne, to mi je Samir dobacio.